Budem zvao narod. Evo nas nazad. Što kaže narod, ovo je stvarno prelepo. Je budeš zvao narod. Filipe, kako si se osjećao i šta ćeš pamtiti ovaj skok? Dobro, pamtit ću ga. Ne znam koliko se čulo, da se čulo, pošto je išla i neka muzika u pozadini. Brate, bukvalno taj trenutak kad sedneš na ivicu aviona, brate, i kad pogledaš dole i vidiš oblake i njiva je ovo licna faza. Znači, hoće Ivana da skače, rekla mi na početku emisije, kaže, jedino ja nisam skakala. Ne, nego sam se iskompleksirala, svi živi skakali, samo ja nisam skakala. Ne, nije stvar u tome, nego mi te prvo nismo cimali jer nismo znali na koliko hiljada metara smeš. Zašto ne bismo znali? Googlej. Pa... Googlej. Da mi ne eksplodira strano telo. Bilo je slučaj. Stvarno? Ja sam njemu rekao, tebra, zamisli ono, pošto nešto krenulo se mrče, zamisli, grom te udari u bradavicu. To bi najgluplja smrt na svetu bila. Ja ne bi mogo se pomirim s tim. Ne razumeš? Da. Bolje da te zgazi, brate, Fiat Punto, nego nebitno to, mislim, da ne pričamo, ako hoćeš, može, ali idemo i to je to. Da, ja bi da ronim. Ti bi da roniš? Da. To je super uzbudljivo. Pa što nije? Znaš koliko to treba, ovako, kao, zaroniš i ovako. Šta bi ti da nađeš kad budiš ronila? Pa nema pojma, zlatnu ribicu, otkud znam. Ajde na pregled, matori. Ne, ne, čekaj. Koje želje bi tražila kad bi uvotila? Imaš tri. Tri želje. Tražila bi, naravno, pare, novac i neku kintu. Kao ako niste razumeli, treba mi i novac, a pored toga i kinta. Mislite funta, da, da. Da. To mislimo. To tri. Ovo ostalo mi ništa, Bože, ne treba. Da sam pročitao. Šalim se, naravno, zdravlje bi samo tražila. Mir u svetu i to. Sve ostalo tražim od dečka, eto. Ono što sledi je pregled noći. Mi ćemo smisliti šta bismo mi tražili i da. Pregled snova, pošto... Pare, kinto i... A? Do ja... Ne opravdavam, niti mogu da ga opravdam, niti može mene, to što se on pokaje, ne briše to što je meni rekao. Vidi, neke stvari, ne možeš reći da ne misli sve. Neke stvari... Naravno, pa kako ne? Ne možeš ti kao iz vedra neba sad, nije, ono, kao iz vedra neba sad naći neku uvredu, pa kao, ajde. Ne može ti reći, ne znam, da si autistična, razumiješ? Nego negdje možda sebi upocisti i misli to. Možda ne na tako odvratan i grub način, ali negdje misli. Razumiješ? Ali opet, takvi ljudi, mi takvi ljudi koji smo takvi, kad nas nešto povrijedi, krenemo... Krenemo. Kad nas nešto povrijedi, onda vidi, tražimo najodvratniji mogući način da nekog ponizimo, da ga povrijedi. To je život. Pa to ti je to. Ja nikad nisam bila. To ti je ta agresija. Zato što ne možeš ispoljiti svoju agresiju fizički, razumiješ? Onda kreneš vrijeđati. Ali ja prepuknem fizički. Ti vidjela moje reakcije? Da, pa tako sam ja prije. E, puknem fizički ili svađam se, ali na nekom drugom osnovu. Ja budem onako, znam da budem cinična, znam, znaš, hvatam ti se, ali nikad ne idem, nikad ne izgovorim neke stvari, brate, zbog koje znam da će nekoga toliko da... Ne. Vidite, čovjek kad je povređen traži da i drugog povrijedi na najgori mogući način. E sad, na primjer, ja sam vrijeđala Frana. Vrijeđala, govorila mu svašta, udirala ga u neke njegove traume, da poludi, da krene plakat, da se trese i tako to. I onda više kad sam vidjela da to boli, onda sam ga istukla. Ja njemu nisam ništa, nijednu ružnu reč čekala, nego sam ga istukla, razumiješ? To ti je to, to je jednostavno... To su takvi srčani ljudi i vidiš Filipa, vidi, on ne da ne misli stvari koje kaže, nego ono, razumiješ? A to da tamo negde, pritom ja kao, zato što znam. Ali mi smo najveće glupače, zato što mi... E, zato što znam njegove osjećanja, da, prijeđem i vidi, i onda će napraviti da ispadne da sam jadnica koja je također šutirao svako s noge na nogu, što kaže Dona Ganci. Uglavnom, onda smo mi glupače koje kao praštamo, praštamo. Međe, samo mi se sve mi se skupa. A njima niko ništa kao. Nek vređe. Super, super, da. Ali, normalno narod, pa svako će da kaže i treba. Pa je to prešlo, pa gazi još više. Gazi još tamo. Gazi još više. Ja, pa normalno.
Pa normalno. A šta da vam kažu ljudi? Ajde, šta da vam kažu? Sami smo krivi, svi. Svi. Može jednom narodu da kaže kuku, šta je ovaj reč, pa nije zaslužila, razumeš? Ako pređeš, pa neće da... Ajde, jednom, dva puta, vidi više. Pa dobro, onda svi posle... Ali to stvarno onda vidiš kad pređeš, to onda stvarno je počelo svaki dan da se dešava. Pa to je ono što Teodora priča, kad jednom istoleriraš, vidi, stalno će se ponavljati. Nego mi smo svi debili, ne samo mi žene, nego i muškarci, mi smo svi debili, razumiješ? I onda posle sami se radimo pakao, i onda posle plaćamo i kukamo, kao ja. No de, vidi, jesi. Ko je ti kukaš? Boli neko ko ja isto što sad plaćam, kao. Kog boli što sad plaćam kad sam radila haos. 20:46. Ja mogu i da saslušam i sve i da se složim sa nekim stvarima da je to tako i zaista neke stvari jesu tako i u pravu su za sve što su juče ustajali pričali. Ja slažem sa svim, a šta ja da radim? To ti isto kao što je Ša ustao i rekao. Ne mogu, lago sam ovde sve vreme. Evo ti. Lago sam ovde sve vreme. Bežao od istine. I na kraju ustao i rekao. To što ja imam takav želudac, pa posle stvari koje meni neko nešto kaže, opet mogu da budem s tom osobom, to je već da ja nisam normalna i da sam bolesna i da od takvih stvari ja treba isto, da se lepi. Znaš ti koliko sam ja bolestan? Kad ja u toj patologiji odnosa, jel ti meni vjeruješ, kunem ti se, ja, evo koliko par dana smo ja i ti, ne znam, se družimo ono, intenzivno, niti jedne, jedine riječi loše koju si ti meni rekla je se ja nisam sjetio. Nisam ni razmišljao ni jednom o tome, razmišljao sam o tvojim postupcima. I uvijek i u tim tvojim postupcima koji si ti radila sam gledao što je možda realno, pa ajde ja sam prvi bio s nekim, ja sam prvi imao seks, ja sam prvi sve napravio ovo ono, ali nebitno to, razmišljao sam o tome, ne gledam, nego uvijek gledam sebe. Stalno sebi prebacujem to i onda mene zato ja puknem, zato ja nisam mogu izdržati, zato što ja nabijem sebi grižnju, sad šta sam ja napravio nekome, a nešto je nekome. Evo, da li sad postoji neka stvar preko koje ti, na primjer, ne možeš da pređeš i da dođe do rasprave da ćeš ti meni da prebaciš? Mm. Da li misliš u glavi? Da li ti prolazi kroz glavu? Misliš? Može. Sve unazad, evo. Ja se mogu s tobom posvađat i mogu ti zamjerat stvari i ući u prepirku i u nezadovoljstvo samo u stvarima koje se mogu događati u budućnosti. Mm-hmm. U stvarima koje su se događale u prošlosti, ne. Šta da se ja svađam s tobom? Znači ti si presekla. Da. Totalno. Meni, ne znam, možda ću ja tebe, vidi, ja ću tebe sigurno pitat neke stvari. Neke stvari će moj mozak interesirati. Neke stvari ću ja morat sam sa sobom. Ali... da ja tebi više išta prebacujem, da ja zbog bilo čega, da se ja više kompleksiram, da ja ovo, da ono. Ali ti shvaćaš da ja nisam mogao podnes neke stvari i ulovilo me ludilo. Misliš da nešto možeš, ovdje ne možeš. Vani mogu, ja sam vani u životu mogao svašta. Nisam jedan put, dva put mogao tako jednostavno. 23 sata i 2 minuta. Evo, sad ćemo da sačekamo to i da mi polako odjavimo emisiju i da naravno svim zadrugarima poželimo svu sreću i da pobedi najbolji, jer ovo je možda i da kažemo posljednji neki jako skup za crni stol, da nema svađa. Jeste. Vidjeli ste, eto, to je. Evo, ovako gosti jedu, a konobari za stoje i jedu. Čorba, evo, polako će sad, ja ću prepustiti Čorbi Matoroj da se obrate našim, eto, tu za drugarima, a ja ću samo da stanem ovdje sa slikom i Čorba i Matora imaće tu završnu reč i polako da mi, eto, stanite tu slobodno, Matora. Opuštena večera. Opuštena večera, e pa... do posljednje večera koji... Molim malo pažnje, Ermina, sad, je ovo bitan moment za sve nas. Eto, na početku realitija
Bora Santana je došao na ideju da napravimo mali program i jednu emisiju Praznik za stomak ovde. Ja sam bio malo lenji jer nisam znao koliko su stvari njegove velike ambicije i koje stvari Bora Santana u ovom svetu realitija. Kasnije sam se upoznao sa njim, malo bolje krenuli smo da radimo sa jednim tiganjem bez drške. Sa velikom ambicijom i željom da ova naša emisija uspe. Eto, danas imamo vokove, ravne tiganje, plitke tiganje, mnogo značina. Dobili smo podršku kad smo krenuli da radimo i sa ljudi iz polja, tako da sam zahvalan svima koji su podržali. Matora su uključila nakon treće emisije, videla je da smo krenuli da kidemo ozbiljno i htjela je da pokaže svoju umeću u kuvanju, tako da je Matora uključila se i smatram da je Praznik za stomak naš uspešan projekat u Zadruzi 4. I Matora. Ništa, ja sam, eto, čuli ste o čorbe priču. Čitali smo sada knjigu utisaka, volila bi ko nije se upisao da se upiše. Eto, složila bi se ja sa Rijaldinim komentarom. Na neki način su mi, kad mi je bilo najteže, oni, eto, bio mi je izduvni ventil. Ovo je negde gde mi odlutamo i hvala svima koji ste učestvovali od srca, pogotovo ovde ljudima koji su meni dragi, koji su mi bili podrška. Hvala svima što ste učestvovali. Znači, samo imam tremu, čudno mi je, kao da ste stvarno Rijaldin. Kuhinju zvanično, gotovi smo sa kuhinjom. Danas ja i Matora. Eto, tako. Uživajte. Od danas više ne kuvamo. To su naši Boro, autorski brate, recepti. Hvala ti na podršci. Tako da uživajte. Evo, ja vam želim prijatno večer, eto, da se poslužite malo. Nema to onako da kažeš mnogo, ali od srca, od naše ekipe Praznik za stomak. Ja vam želim sve najbolje. Kuvari su bili fenomenalni, ponosan sam na njih. Uživajte i srećno do sljedećeg puta. Prijetno. Može muzika, ajde. Ustani, prošetaj. Molim vas, bakšiš nije grad u Turskoj. Ne, uzmi jedu, ustani, prošetaj. Možete i dođete. Hvala, Darko, bakšiš nije grad u Turskoj. Da. Teodora, ajde ti se prema svega pobavim. Evo ti, ja ti ovo. E, brate. Ne mogu ni ja. Ja neću ništa.